Баба рога. И поздрав другари, добродошли у још један нови видео. У данашњем клипу снимамо мој ауто, а то је BMW 82. Иначе ауто који јако долго тражим, мислим који сам јако долго тражио да купим, Tako da vidjet ćete o čemu se radi, dosta su retki, ne nalaze se često. Idemo sad da operemo auto nešto na brzaka na pumpi, to jest u perionici, i onda ću da vam snimim auto. Jednostavno, pre, tu posle pranja auta, ono što treba da radite jeste da obrišete taj auto. Inače, džaba ste ga prali, bukvalno, znači nema nikakvog smisla ako ga perete, a ne obrišete ga. Tako da, evo sad sam ja došao tu na jedno moje mesto gde ću da obrišem moj auto. Takođe, znači, pre nego što krenete da obrišete auto, ako obrišete istom krpom sve, obrišete prvo stakla. Da ne biste uprljali krpu, posle vam stakla budu prljava. Tako da, obrišete prvo stakla. Pa onda sve ostalo. Početak ovako, BMW E82 serije 1, znači ovaj BMW postoji u hatchback varijanti i postoji u coupe varijanti. Coupe varijanta je jako retka, a to je ova, a hatchback je ova varijanta, to ću tu da vam ubacim. Ovo je 120 dizel, 2.0, 177 konja, onaj najgori motor što svi pominju, a to je N47. Zapravo to nije najgori motor, evo ukratko da ispričam o tom motoru neke zanimljivosti. Znači, N47 je jedan od vodećih dobrih motora što se tiče dizel varijante, međutim imaju jako te loše lance ili kako već što se toga tiče održavanja, što se ne menjuju na vreme i onda pucaju. I zbog toga generalno ljudi izbjegavaju da voze N47. Baba roga, brate, mislim, meni generalno auto baba roga. Prepoznatljivi serija 1 od napred, pozadi je totalno drugi auto kao što se tiče i trapa i svega ostalog. Auto je kompletno u M paketu, fabričkom M paketu, znači ništa to nije pakovano, dirano, tamo vamo levo desno, znači fabrički u M paketu. Na njemu su felne 18-tice, style 416 sa luksuri paketa od F30 i F36 modela. Trenutno zimske gume jebi ga, ali ovaj kako se zove zima je naravno, mora da budu zimske gume. Interijer je po meni bolestan, znači brutalno dobar, brutalno dobar interijer. Opa, spuštanje prozora, znači nema onaj obruč, ram, kako god se zvao, znači spustiš prozor do kraja, opa, ćemo da damo kontakt. Spustiš prozor do kraja i on se spusta lagano, bez ičega, nemaš ništa, to je vrčilo. Lupiš ova vrata. Izgledaju perfektno, ovako. Jako puno ljudi prolaze i kolima i kamionima, tako da rešio sam druge stvari da pričam u autu. Samo da se nadovežem opet na temu N47.
Znam da ljudi mrze N47 motore i ja ih nisam volio. Ne volim ih ni sad generalno, zato što ovo je moj jedini dizel koji imam. Znači, bukvalno nikad nisam vozio dizela za svoj auto, da kažem. Ima to nešto što vozikamo dizela, ali generalno auto koji svaki dan vozim i da bude generalno moj auto, nikad nisam vozio dizele. Uglavnom, N47 motor je po meni bolji motor nego M47, zapravo N i M, sad ću vam kažem šta je N, a šta je M. M47, koga se svi kunu i tako dalje, je ogroman potrošač ulja. Znači, bukvalno ja ne znam čitavi M47 da ne troši ulje kao tank. Znači, bukvalno kao tank. Dok M47, bukvalno kad je dobar, ni jedan ne troši gram ulja. Znači, bukvalno gram ulja ne troši, prokrećem od svoj auto. Znači, bukvalno gram ulja od zamene do zamene ne troši. Jebi ga, rekao sam da N47 ima tih problema oko lanca, a kod M47 nema, ali generalno je po meni N47 bolji motor, jači motor, brži motor, bar meni. Vozio sam i M47, vozim i N47. Mislim, vozio nisam da bude moj auto, već sam vozio od drugara i tako dalje. Ali mislim da je M47, N47 zapravo, brži motor i bolji motor. Osim tog jebiga lanca. Također znam da ću da imam hate komentare od strane M47 motora, to jest od ljudi koji voze M47, ali ovaj kako se zove, to je neko moje viđenje. Što se tiče unutrašnjosti auta, znači, jako je kvalitetan, bar meni je jako kvalitetan auto. Nije ništa toliko ono da kažem da ima neku krtu plastiku, da sve pucka krcketa, kako god. Znači, meni je generalno kvalitetan, dosta kvalitetan auto. Interijer klasičan za BMW seriju 1, znači ništa se promenilo nije, osim zadnjeg dela. Zadnji deo je tu, da kažem, drugačiji. Zadnji deo je generalno, da kažem, drugačiji što se tiče tapacira tu. Ostalo je sve manje više isto, tako da neću da vas davim ko je vozio seriju 1 i ko zna šta je serija 1, bukvalno je sve isto. Jedna od lepih stvari koje ja volim na ovom autu jeste ovo belo pozadinsko osvjetljenje. Znači, to je neko radio pre mene, nisam to ja radio. Jako lepo izgleda. Druga stvar, ovo ambientalno osvjetljenje. Znači, tu jako lepo su uklopila taj deo tu. Evo ga, ovde, kraja. Isto dole svetli boje. Možete da menjate plave, crvene, žute, narandžaste, nebitno. Svetli dole, svetli i tu isto, i pozadi, bukvalno svuda svetli. Jako lepo izgleda taj deo tu, znači baš mi se sviđa, uklopio se što se tiče tapacira, baš lepo se uklopio. Od opreme kod ovog auta je bukvalno sve dostupno, mislim fale tu neke stvarčice, ali većina stvari je dostupno što se tiče full opreme. Ima Vixenon, ima navigaciju, ima kadice polukožne, ima, ne znam, kompletno je crni interijer, fabrički u M paketu sve, tako da, što se tiče opreme, ne fali mu, ima ga i viška dovoljno, meni je super. Vozne karakteristike kod ovog auta su meni perfektne, jako lepo se vozi, znači jako je precizan auto, jako je stabilan, da li sad što je to u M paketu, pa ima M Sport Suspension ili bilo šta, meni je jako stabilan auto, jako je krut, mislim, nije ono krut da se to lupa nekako, nego ima neki, da kažem, mekani udarac, nije to sada tropa, nego je neki mekani udarac, inače auto je dosta težak, ima preko tonu i 500 kg, oko tonu i 500 kg. Uglavnom, to je to što se tiče mog auto i klipa, pratite i dalje, obavezno se subscribeujte na kanal, lajkujte, komentarišite šta god i vidimo se u neki naredni video. Pozdrav.